Tebe nemaš, okej? Stvarno? Pa sad pričamo, pa sam okej, valjda. Valjda. Nije valjda, iskuliraj ono. Tu si gdje si... Pa ja neš da kuliram ništa, bre, sutra u 8 sati, znači... Ču da kuckam tu na vrata. Pa je, bre? Hm? Ona tamo, a? Da bude i to. Šta? Na koje vrat kuć? Pa ova ovde, bre, kod obizbeđenja. Možeš sam. Ništa, pa je se gledala gopa? Pitam te. Pa i mene da gledaš. Ajde. Ajde mene, imam silikone. E, jel te privlačim? Evo, hoću on ti da. Pa iću ja posle, a što u posle ići? Pa idi. Hoćeš ti? Ja neću da se pričava sa devojkom, tako da lepo sam. Znači, voliš da priča s devojkom s golom po tuše? Nije bila gola. Kupa se u odijelu. Pa nije tela se skine. A, nije tela skine? Pa normalno da neće devojka kad sam ja s njom. A čuj, vaša damala podršku dok se kupala, vama se kupala u odijelu. Ja nije se skinula uskroz. Tako da devojka nije htjela se skinuti, kapiraš? Pa čupa, u čemu se onda se ona nije kupala, pa znaš šta su radile? Pa šta ste zaradile? Jel se kupala, a nije se kupala? Ne pitam. Jesu se kupala. U odijelu. Kome je upala? Pa čuj, nije upala, to je nije bio upala, dogovor, to je dogovor bio. Dogovor se, hoćemo zajedno. Ko? Ko je? Ona i Sandra. Jer ima nešto loše što? Pa nema loše, ej! Ja ti kažem, ne, ovo je super, ovo s njom sad. Borite za posao, to je loše, razumeš? Da je neka druga koncepcija, okej, ulazite, jebite se, ližite se. Dobro, kad boli nas kurac, nego sa mnom da se tuširamo. A i ti si nasrana. Vidjela sam kako me gledaš. Ja tebe non stop gledam, na devojkama non stop gledam u sisi dupe. Ja to volim, ja to ne krivam. Da vidi, ja, to je, ona neće, ona još ušla i vidjela golo. Nije bila golo. Ko? Ona. Pa ti? Pa nisam. Pa šta ste radile? Pa ništa nismo da pričala. Ispod tuša? Nisam ja bila ispod tuša. Ko je bio? Ona je bila ispod tuša. Ja sam čuvala straže pa je duđe mi pričala. Može sve da se čuje. Imala sam bubicu tako da se sve čulo što smo pričala. Pa što se je čuvala straže ako nije bila gola? Šta? Što nije skinula struju? Pa nije trebala predala da se skine. To si ti realan. Ne bi se nija skinula pred njom. Pa što je čuvala na straž? Što je čuvala straž? Pa eto tako da... A? Bro, iz polja, na primjer, što? Pa što se trljala? Šta se trljala? Lijeđa? Kos? Ramena? Ja guzu, ne možemo da se trljala. Nije ona mog lijeđa, gledaj, majke. Ja volio nekada da me lijeđa ovdje istrđa. Na primjer, ženska osoba, ne volio muškara. Ti si bolestan. U glavu sam ja, bolestan. Ja, stvarno, evo, ek sam, evo, bolestan. Ti si u glavu bolestan. Što neće razgovoriti? Što nije razgovoriti? Ti si u glavu bolestan, dečko, ja ne znam sad kako. A pa šta si radila unutra? Pa ništa ma neka! Sa Sandrom? Sandra još luđa! Ova se tuširala, kaže, nije skidala ništa sa sebe. Nije skidala! Ova govori, nije gledala... Nije htjela gola, devojka da se skine, vratima. Jebem ti sunce. Otvorila sam vrata, vidjelo se, tako da se nije devojka skinula. Znači, vidjela... Tako da nije bila gola, tako da kažem... Pa ja sam stidna, ja ne mogu svi da me gledaju, ali bi mogla da me gledaš ti. Bio stidno. Jesam ja lepo rekao da je Sunčica nasrana, meni niko nije verao. Pa, evo sad sam skontao to, pitao sam je za momka, kako ti mama kaže, nije da vam kažem. Ima ga na Instagram, nema, ima ga na Facebooku, nema. Kaj to je taj jasne momak? Nekad doće na poligraf. Ne, može. 100%. Može. Poligraf stup, znači... Naravno. Biće poligraf. Za cure i to, da li voliš, 100% voliš, ja garantim se. Ti si lud. Ma voli. 100% voliš. A dobro, šta je loše što voliš? Da vam posla. Ja mislim da posle govorimo dečko ima sve. Pa dobro, uvek je bolje da te dečko ostavi zbog devojke nego zbog nečeg drugog. Da, to 100%. Ja nisam na sve se... Proći će ti od mene kad izađe. Da, realno. Možemo mi sva troje ići. Bolje je s njom nek sa mnom, vjerujem. Ako dalje. Ben, da istrgaš leđe, to je to. Možemo, ne, bolje s muškom nego s ženskim. Svih, hajmo da vidimo ko s kim može. A danas se pitamo za grupljak, ona ćuti. Kako se ne razakrivate noću? Znači, noću ta pitanja trebaju. Pa kako se, pa ja non stop govorim ajmo. Ja se vičem ajmo, niko da krene. Pa vi se bojite. E, gledaj sad ovo. Ti se boješ možda mog dupeta, mojih sisa. Jer ćeš odmah da pređeš u akciju. 100%. Ona ima dupe, a ja sise. Kad se spojimo u jednu idealnu... To garante. Malo prije sam im pitao što se Lela kaže, umorna sam. Nisam, kaže, spavala preko da nisam ovdje spava. Ona cura je prišla, kaže, ajde ustaj, kaže, samo da mi čuva stražu. Istog sekunde je ustala. Pa znači sam ja i da! I nije joj
Ne, ona je tebe zvala, ti si ustala odmah, ti si umorna, curo. Ti ne možeš da stojiš na nogama, a ti si automatski ustala. Ja pomogla sam na nogama. Ti si automatski ustala, odšla unutra, me stoji ispred, da čuvaš pravo. Ali meni je ljud sad krivo, sam krenula sa mnom neće, pa šta meni fali? Sjedla je tam na onoj poteni, bak ću ona kaže, šta čekaš tu, pa kada čuvam strožu, pa kada ulazim unutra, odmah ustaje. Nemoj da laziš. Ja sam rekla da ne bude posle priče da se nam je ovde. Ona je rekla kao, okej, ja sam cijelo vreme bila kod vrata, sve se videla da stoje kod vrata, ja za devojku nemam ništa, otvorila se vrata, devojka je bila obučena, kupala se poluobučena. Koliko se kupala? Koliko vremena se? Ona. 15 minuta. Koliko? 15 minuta. 15 minuta? A, smo pričale! Znači, ja sam stala kod vrata, kamera može zabeležiti da sam stala kod vrata. Ja mogu sada da radi dok priče. Bubica, pa ti, ja ne mogu. Ne možeš? Ozbiljno? Da. Voli da čutiš. Voli da čutiš. Kakav bolesnik! Kusti je bolesno, Jane. Završavamo s ovim, neće da pričamo o ovo. Neće, ja mi se da pričam ovo. Pajte sa mnom da se kupamo. S njom krenula sa mnom neće. Pa šta mi fali? Ne mogu ti, bit ćeš na poligraf, molim te, poligraf. 100% ovo. Nećeš radi gore, bre, što bežiš, što bežiš? Ne, ja sam sve razotkrio, meni je dosta duga. Pa ne, nisi razotkrio ništa, ona sve negira. Kako si razotkrio? Ko, ona negira? Pa sve negira. Sve? Evo, ja ću reći od početka do kraja kako je to bilo. Ja sam došao ovdje na odmah legla posle emisije. Jako, što sto nema spolac, joj umorna sam. Joj, ne mogu, pa daj družda s nama, neću, nisam zapala. I ostav, ej, i kad sam vidio posle tri pita, vidim da ne ide upad nikakav, ne mogu. E, pitao sam da spavam pored tebe, jesi rekla ne može? E, pa ti sad daćiš s njom i sa mnom. Pa neću. Ne, čekaj. Pa ne, nećemo se. Ne. Mor, pa dobro. Ne, priču da sam ja nešto radila. I dobro, ajde, umorna i ostavio sam je, stvarno sam je ostavio. Međutim, ne ilazi Sandra i ovako gleda ovdje sve okolo i prvo je Sunčica odmah pitala. Sunčica, hoćeš ti ići sa mnom da mi čuvaš traž? Pa šta? Hoćeš ići sa mnom, kare, da mi čuvaš traž? Pa, ajde, kaže, ustavi. Odmah ustajanje, ide. Odlazi ovom lagani kut. A sad ne, ali sad ne ide prvo. Pa nema da si bila sa mnom. Ko? Si sutra sa mnom. Sad ću me vidjeti svaki dan. Hoće se kupa sa mnom. Ona bi odmah opet sada kreš, ona bi opet krenula. Deo, pitaj opet. Šta da? Hoćeš sutra sa mnom da se kupiš? Aj sa mnom. Ha? I otvorit ćemo vrata. Nemoj otvorit vrata, ne, meni stvarno... Ja ne mogu, ja sad neću kupati nikako, evo, ja nemam podršku i neću se kupati. Imaš, ali imaš... Ljudi moji, ja idem sad vam kako ona ide. A prva je Sandra, ona je posljednja, Sandru prati. Ja ću da vam objašnjam, ne morate ustajati, slobodno slezite, čućete vi mene. Dakle, ide do taburića i sjeda. Sjeda na taburić. Sandra prilazi u kupacima od vrata, kaže šta radiš na tom taburiću, pa kaže čuvam ti stražu. Kaže ulazi unutra. Joj, pa nemoj, bit će glupo radi kamera, znaš, ja ne mogu da uđem u vrata. Ja ušla sam, ja neću, ne mogu i... Ovo što me niste čuli, ušla sam u kupateljska vrata iza. A što lažeš? Je me prvo Kristina zvala da je Sandra čuvam stražu, ja sam da potišla. I krenula sam, mene Sandra me upozvala i rekla je dođi. Znači, ona je čuvala i Kristini. Ne, Kristina je se ne sviđa. Ma ja sam čuvala sve ovde. Kristina se ne sviđa, ja to nisu ušla u kupatilo. Ne sviđa se fizički. Pa i znam. Psihički. A čekaj. Šta je meni? Gdje si ti bio u toj priči? Gdje? Možeš ti meni da pričaš šta hoćeš. Ali ona je zauzeta devojka, brate, a muva se za tobom i Matija je bolj. Ne, muva se s tim, čuj, pa sam... Ko je zauzeta? Ko je zauzeta? Bile bolje, bit će bolje. Ko se s kim sad muva? Pa možda je zauzeta, ali sviđa joj se ova sam. Jesi ti upoznala njenu momka?
Upoznala sam ga. Upoznala sam ga. Kako izgleda? Ti ljubila s nekim dečkom kad smo mi ulazili. Znaš, to dečko bio tu. Jeste. Kako izgleda? Ozbiljno. Ozbiljno pitan kako izgleda njen dečko. Ajde. Ne mogu da gledam šta. Znači vi gledajte, kako izgleda njen dečko? Mi ne znam, mi smo pisali sve moguće momke, mi svim 100 profila smo našli od 50 kilo do 150. Bez crnih obrži. Evo, kako izgleda njen momak? Ja ne otkrivam ime, rekla sam. Ja ime ne otkrivam. Dobro, kako izgleda njen dečko? Visina, ovako građa. Stavim ja da pričam, ma nije nas... Nemoj da otkrivaš kako izgleda moj dečko. Tipo, malo je više nje, malo ono. Nije našto da sad kažeš da je debel, mršav je brate dečko. Vokom, kako biš? Nemoj ništa da opisaš ti kako on izgleda. Možda je on izgleda nikako. Ona je rekla da je on mi njen momak mršavi duplo. Nije momak, duplo. Od koga? Jesi ti, evo, jesi ti vidio to momka da je mršav? Molim. On mršav. A gde je mršav? Evo. A? Izvini, a to onaj dečko... Ja sam ušla i devojka je stojala i kunem vam se, ljubila se... Je, sa crnim dečkom. Da, crna kosa ono, brate. Ali nije mršavio od njega, brate. A jeste mršav, on nije, ti si debel. Nije mršavio od njega, brate. Jeste mršav. Pa, sad možda ima dva momka, ljudi, ko zna koga je ona? Sve meni jasno, ništa, boj. To ona ima dva momka. Otešla sam da. Imam 10. Sunčica je opasna. Ljubljam ja mnogo. Znači, za sve hetero, sve živo, cure ima. Jesi ikad bila u grupnjaku? Dvije cure ili dva momka? Šta me to pitaš? Jesi kršten? Eee! Čim ti pitaš šta je to? Čim to ona pitaš šta je to? Pita se. Tu postoji mučkelica neka. Jesi bilo? Ovo živote. Šta je? Jesi kršten? Svi si kršten. A nema ga kulira da se smijemo malo. Pita se. Jeste vi normalno čumo i dačko je me... Ti ako nisi za šal, ti uzmi lezi spavaj, brate. A tebe nije idat njeni sekundi od više. Ako nešto osjećaš pre mene, reci mi, znači ja... Ne to, ne to, nemoj. Nemoj sad. A malo šta? Da me se odrešio dačko. Pa dobro, zezamo se, nemoj nam zameriti, Boga mi, nego malo da se stabilizujemo. Ali on ga pretera. Ma nije, zajebao. Nisam ja ništa, ja ono sam što sam vidio. Tvoj momka nisam vidio. I ne mogu komentarisati. Pa to što ti moraš da ga vidiš? Ne moraš da ga vidiš. Pa nema ga. Ima ga. Ali zanima nas ti sad javna lična. Ja, sad si... Ali ja kažem ima ga, ima ga, ima ga, ima ga. Ljude napolju zanima. Ja, zanima. Ja kažem ima. Ja ti reći, ma šta me briga, ja... A što bi ja lagala, što bi ja lagala da imam dečka? Pa ne znam. Anđelina, cura fina. Kada te pitam fina, šta se odsviš koji ti mene lažiš i da kažiš? Eto, reci ako niješ da me lažiš. Jesmo radile nešto, ajde. Ne. Čak sam mi otvorila vrata i vidjela sam ja bila obučena. Ja sam sada sve vreme kod vrata. Ma neće me da priznaju sad. Ima sve što snimam što smo pričali. Pa dobro, voliš da gledaš žensku glavom dok se kupa neko vrata. Pa dobro ti gledaj. Neću ja gledam, ti si gledala. Ja neću da gledam. Pa gledala si. Ko kaže sam ja gledala u nju direktno? Pa gdje si gledala, u luster? Ne mogu da vjerim. Ja vam se prvi okrenuo kad bušao unutra. Jesi bila gola? Ne. Pa ona skupa obučena možda. Pa jeste, jeste. Ja sam zmija, ja imam krzno, bre. Krzno, ne krzno, ne gornu. A košu, košu. Šta imaš ti? Ne znam, ja sam sad dada kupati sama. Sad sam se sjebala. Digni se, otvori prvo. Da gledamo i da dočekamo. Pa ne znam. Ne, volim da ona uđe. Ne, volim da ona uđe, iskreno. Hajde samo dok se izdepiliram svoje cijelo zmijsko telo, ja ću te poznati. Ja sam otišla čisto s izmičom zljeva i kolačom. Želim da me vidiš glatku. Je voliš, je voliš glatke ili dlaka? Ti vola da vidiš mene s dlaka ili bolestan, ti si bolestan. Nisam bolestan, pitate. Ej, slušaj, to je nešto sasvim prirodno. Koji muškarac kad te nešto pita, voliš ovako, voliš tako... Da, ja voliš ovako ili ne voliš ovako? Neću ti kažem, neću ti odgovoram više njima. Pa ti, svoj momka, kako voliš svoj momka? Ja voliš ovako onako da... Ja njega volim, ajde. A? Ajde. Jel ga voliš? Mrzim ga. Momka? Pa. Svog? Pa pitaš me gluposti, brate. Pa ne pitaš. Pa ne bi bila si. Pa voliš te lakte, brate. To ja pitam. Pa to je bolestno, bolestno, bolestno. Pa do, pa šta? Realno. Pa jel to? Pa jel možeš mi odgovoriti tako? Jer fino smo odgovorili, voliš te dlake, to je to. Ovo sve ostalo je u nulu. Pa eto, možeš odgovoriti ti tako? Sve na nulu, da. Jel voliš dlake? Ne volim. Odam se depilirati, kad se izdepiliram s ove... Ovo je kao mene. Pa ja ću zvati tebe i tebe, ali ne možete ući ono u isto vreme. Bojim se, bit će havarija. Navalit ćete se odmah. Ne, navalit ćete se odmah. Neću odmah.
frajer se smorio. Možda ne slušam. Ti si smorio, brate, s duhu. Voli, brate. Ljubazvan tebe sluša i posmatra. Saška, daj drugi, brate, neki. To je dobro dok posmatraju. Ovo im minus to. Hoćeš... Menjaj temu. Ne, hoćeš... Neću da razgovaram s njom. Hoćeš... Ja vas zovem sad! Kako ćeš ti da razgovaraš njurom? Evo, sad... Ja više nikad nisam s tobom razgovaran nek sad. Sad sam te... Sad se otvorila... E, kada je tiče seks, žena i to, ti sa mnom pričaš... Totalno. Za stolom... Kako smo danas pričali? Za stolom... E, šta za še? Da si me pitao... Opšteno o seksu. Da si me pitao nečem drugom, ja bi ti odgovorila. Slušaj, za stolom sam te pitao za dečkom, šta si mi rekla? Ja sam ti rekla, ali neću da otkrivam ga, zašto rekao ne, želim da otkrivam četak. A kad sam te pitao za jednu osobu, ti mi sve govori. Kako je meni ovo ušlo? Znam da je dečko prošao nešto tu, nešto zemljao, ali sama, brate. Znači, sam je prošao. Kako ti znaš da je dečko uopšte? Kako se ljubila? Kako se ljubila? Ma, ne možeš. Kako se ljubila? Kako se ljubila? Ali nije, pazi, njen dečko gubi svaku bitku preda mnom. Preda mnom gubi svaku bitku. Nije, to je mogla sad nama da prikaže kao imam dečka, ta vam ništa ne zanima mi. Sad smo otkada voli upravo ženske osobe. Čini si normalan. To je to, pa to je bio sam poljubac na blic i tu smo mi videli i ona je ušla s tom pričom da ima momka. A u stvari ona je ušla brže, neka bi ujutro ustala tam gdje je kupatila, ustala je sad ovakav umor, ne očela unutra. Nemoj da lupaš. Jesam te pitao? A viš da si drogiran, si drogiran. Jesam te pitao prije sat vremena, jesu umora. Ona hoće da ne vidi golu, ali se plaši da prizna. Nemoj se plašiti. Nemoj se plašiti. Nemoj se plašiti. Tvoja jedna reč sve menja. Ja ću s tobom sve, evo, otvoreno kažem. Samo se odah izdepilirati. I čekam te, ja te zovem, ja te pozivam. S njom si htela. Nije, jel se sviđaju visoke ovako ovako? Jel voliš to ovako? Idi se ubij, ti si bolest. A možda nisam ja njen tip. Ne, ona je. Nemoj da lupaš. Ja sam sve potrebno. Bude li ovo išlo nešto? Slušaj, glavu ću te skinuti. Nisam ja išao, ti si išla unutra, nisam ja. Bude se puštao live ovaj, pazi. Koji? Ti će budeš kriv. Što ću ja biti kriv? Jesam ti ja nagovorio? Jesam ti šta rekao? Jesam te pitao da ustaješ? Ali nije, nemoj nas shvati ponu, stvarno se zajebamo. Bogam, ja ne volim žene, stvarno. Pa ne volim ja žene, bože, stvarno. Ja sam se Stefana razočarala.